klasični eksploziv je bio duplo jeftiniji u odnosu na boostere. I mi smo upotrebljavali te patrone koji su bili možda i dva puta jeftiniji u odnosu na boostere i s time smo stvorili u odnosu booster Amonal, to je stotinu bušotini ili dnevno smo mi imali potrošnju od 20 do 30 tona. Godišnja potrošnja nam je bila oko u ono vreme kad je najlepše radio rudnik oko 6 miliona kilograma eksploziva. To je jedna ogromna ušteda i najviše se vodilo računa da se ne troši mnogo eksploziv, ali sve serije da budu kvalitetne. Oko toga smo imali veliki uspeh. Mislim, ja nisam bio ja sam. Imam ja svoj metod rada, moje kolege imaju svoj metod, tako da mi smo se razlikovali oko toga. Što se tiče tog miniranja, ja sam rekao i ranije, i na drobljenje kao poslovođa, i na, u pomoćnu ekipu, i u smeni, i na miniranje, i kao vojno lice, uvek sam dobio te prvomajske nagrade koje su se sastajali od zlatnici i sa te strane ja mogu da budem zadovoljen i prezadovoljen. Možete da nam kažete, recimo, koliko je brojala ta neka ekipa vaša minera, znači po smenama? Pa da vam kažem, ja... Miniranje se vodi samo prva smena. Tako je procedura i zakone. Miniranje traje od 6 do 2 sati. Međutim, pošto rudnik uspešno radio i uspešno se ponašao, mi smo tada davali oko 60.000 tona bakra, oko 3 tona zlata i oko 11 tona srebra. Rudnik je tražio da se radi. Mehanizacija je bila nova. Mi smo morali jedan period da odustanemo i od zakone i procedure. Što znači uvek da bageri imaju materijal da se radi. Tad su obarani veliki rekordi. Rudnik uspešno radio, imao svega i svačega. Mi smo morali i posle podne, ali da najavimo miniranje preko SUP-a i da obavestimo Beograd, tako da često smo se dešavalo da radimo i posle podne, po dve smene. I dešavalo se da smo se približili na 350 kota, koja je blizu grada, vatrogasnog doma, direkcije i sve, da malo bilo rizično, ali nikad nije se desilo ništa loše. I uspešno sve se završavalo. Kad kop smo krenuli da skidamo od 350. kote, znači to je kota na nivou peka, i kad smo krenuli da skidamo kop ispod peka, već smo se približili gradu, gde je bilo malo rizično, jer tu su stanovi, tu su deca, tu su ljudi, da ne dođe do nikakve povrede, nismo nikoga ni povredili, ni loše nešto učinili, sve je proteklo najlepše. Nekad desilo se od potresa, mislim, ceo grad se tresao, ali dok se grad tresao, sve je teklo lepo. Ja sam rekao ljudima, šta vi mineri, kaže, radite? Pa miniramo. Pa trese se grad. Ja sam rekao, otvoreno, dok se grad trese, bit će lepo i za državu Jugoslaviju i za grad Majdanpe. Sad se grad ne trese, ali svi vrištu, kaže, nema. Pa nema. Ne radi se više ono koliko se radilo. U ono vreme, da mi sada dajemo bakar kao što smo u ono vreme davali, Majdanpek bi bio okovan u zlato i srebro, što se kaže. Ali nema bakra. Ima bakra, ali nema one količine što smo mi davali. Mi smo davali malo suviše, dobro, malo smo preterivali, ali sve to bilo dobro i za državu Jugoslaviju i za grad Majdanpek. Niko nije se žalio, niko nije bio povređen. Najlepše, Majdanpek živeo najlepše u bivšoj Jugoslaviji. Kad se rasturila Jugoslavija, sve se rasturilo i svi sada vrištu da nije lepo. Ja znam da nije lepo. Jesi sećate imena ljudi, recimo, koji ljudi, su... Ja kad sam krenuo 81. godine da radim na miniranje, tada je bilo ogromno miniranje, imali smo 40 minera. I to su bili mahom stari ljudi,
koji su radili na istrage pa prešli na miniranje, su više dobri ljudi, su više su poštovali disciplinu. Došli su sve ovi sadašnji mineri su bili pripravnici u ono vreme kad sam ja prešao na miniranje. Oni su dobri dečaci, dobri, pošteni domaćini. Sad su i oni stari mineri, već su i oni pre penziju, ali tad makom su bili ljudi sa istrage, pošto istrage se zatvoriše 80. godina i ljudi su rasporedili, bez obzira što su radili na istrage, rasporedili su kao i mineri. Tad se desilo i ona tragedija kad je probilo jezero, pa makom su radili na sanaciju tog jezera, posle toga su prešli na miniranje. Danas od njih par ima koji su živi, ali više su pomreli ljudi od onih minera koji znam, i vozači i mineri koji sam imao. A, ajde sad nešto da nam kažeš o ovoj medalji. Kad ste je dobili i tako malo? Pa ja, da vam kažem, ja sam se iznenadio. Radio sam i dobivao sam, pravo da vam kažem, te zlatnike, nagrade u rudniku. Ali 81. godine, kad sam prešao na miniranje, bio Jonel došao kao upravnik kopa. Jedan dan sam pozvan da mi se dodeljuje medalja rada. To me mene iznenadilo, ali ljudi su poznavali moje stavove, moj rad, predložili, jedan dan sam pozvan za nagradu. Inače, kao vojno lice sam radio, bio sam u Zadar, u vojnu školu, posle toga sam bio kao komandant jedinice u rudniku, vodio sam protivavionsku odbranu i odbranu rudnika. Pošto rudnik je bio jedno strateško nalazište koje je moralo da se brani u ono vreme. Sada to više ne postoji. Tu medalja ostalo mi u sećanje, a i sve nagrade su mi ostali u sećanje zato što te nagrade su mi predlagani od mojih radnici, niko me nije predlagao, što se kaže, da dobijem ja nagradu, nego radnici su poštovali moj rad, moju disciplinu i oni su me predlagali za te nagrade. Evo, ovdje ima puno i prvomajskih nagrada. Imam, i sve. Zlatnika sa likom druga Tita. Ima. Ovo je radnički savjet, ovo je površinski kop. Za 20 godina neprekidnog rada u bazenu. U basenu. Evo, ovo ste dobili dva zlatnika, tako? Jesam. Prvo, vi ste se bavili, znači, malo, da kažem, evo ovde, mladi radnik, samoupravljač. Jesam. Imao sam. To je 24. Da. Tako. I tu ste dobili i diplomu čak. Jesam. Mogu da vam kažem isto, 81. godine kad sam krenuo sa radom na miniranje, napravili smo put od Debelog Luga do Žagubice, svaki dan pre podne smo radili u rudnik, posle podne smo radili na putu, nekad dobrovoljno, nekad nam se plaćalo. Ljudi su bili prezadovoljni po selima, jer smo im napravili put, kaže, bio put počet u Prvom svjetskom ratu, pa nije završen. Pa počet u Drugom svjetskom ratu, opet. Kad smo se nalazili sa ljudima po selima, kaže, stari ljudi, bre, kaže, dao neko prokletstvo, kaže, da li će da se završi ovaj put? Pa mi kažemo, završit ćemo, nema problem, svaki dan, posle podne s posla, odmah nastavimo miniranje od Debelog Luga do Žagubice. Pa kaže, vlada neko prokletstvo, kaže, neće valjda da dođe, Prvi svjetski rat nije završen put, Drugi svjetski rat nije završen, neće valjda sad ponovo rat. A da vam kažem, desilo se što nije trebalo, stvarno je nastao rat. Što se kaže, dođe do bombardovanja Srbije, ali taj put je završen, ali nesreća je bila što rasturi se država, rasturi se sve ostalo, tako da ljudi nisu srećni. Možda su srećni što imaju put, ali nisu srećni što nam zemlja je smanjena i što narodi se razdvojiše. Tako da, jer Jugoslavija je bilo, što se kaže, jedno društvo, povezano, nije se pitalo ni ko šta je,
nego svi su se volili, svi su se poštovali, a sad, da vam kažem iskreno, nema poštovanja, nema volja. Mi smo bili svi pomešani, bilo tu i Hrvata, i Slovenaca, i Makedonaca, i Bosanaca, isto i u smenama. To su sve nacije zastupljene, ali iskreno da vam kažem, to je tako bilo poštovanje. Ja oduševio sam se kao mlad. Ja sam Makedonac, to ne krijem, ja poštujem. Za mene je država, moja država je Srbija. Jer sam ja tu sa svoje 18 godina došao, sve sam stekao, sve poštovanje, poštujem zakone, sve, mislim, imam i nikakvi problem. Ali toliko se poštovalo. Mene oduševio život u Majdanpeku, što toliko nacionalnosti je bilo, a svi smo se volili. Niko nije postavljao pitanje. Ja nisam znao do 90. godina da neko kaže, ej, ti si Makedonac ili ti si Hrvat. Ja puno ljudi sam imao u smeni, pomoćna ekipa, drobljenje, toliko je bilo pomešano. Niko nije postavio pitanje ko je šta je. A toliko smo se volili, toliko smo se družili, poštovali. Pored ovog razgovora što smo obavili do sad, meni je najbolja, najdraža želja da pozdravim sve moje radnike koji su bili i u smeni na drobljenje i na miniranje. Na miniranje su to bili svi pripravnici, sad su stariji radnici. Ja ih pozdravljam, želim im sve najlepše, da budu srećni i nikad povređeni. To je moja najveća želja i mogu da kažem da sam najsrećniji što u životu nije mi se desilo da mi neki radnik bude povređen. To je moja najveća želja. Evo, čuli smo još jednu priču starog rudara minera, 20 godina minera, a pored toga, pored svih ovih i diploma i vojnog lica i rudarskog tehničara, i bilo nam je vrlo prijatno, gospodine Stojko. Hvala vam. Hvala vam i vama.